Svaka čast, trenutno jedno od najaktuelnijih imena iz sveta domaćeg reality programa je voditeljka koja je imala transfer meseca, prešavši na ružičastu televiziju, Dalila Dragojević, već i uveliko snima emisije za Pink redovnu studiju. Sve što on uradi biva bolno ispraćeno od strane njenih fanova, publike i pripadnika Sedme sile. Svi smo svesni koliko je Dalila napredovala u svakom smislu od svog prvog pojavljivanja pa do dana današnjeg, a u prilog napisanom svedoči jedno od najizazovnijih objava na njenom profilu. Muškarcima vilice pada čim ugledaju njen senzualni post. Dalila je sada zgodnija više nego ikada, a to se od nje očekuje budući da je oduvek važila za pravu bombu među reality devojkama. Ovoga puta je Dalila bila odevena u žuti komplet koji je naglasio sve njene adute. Od dugih nogu preko uskog struka pa sve do bujnih grudi koje su se skrivale iza dugih kose koje je zavodljivo nameštala snimajući sa svojim mobilnim telefonom.